Zec je neprekidno obilazio lisičju jazbinu i izazivao mlade lisičine i obećavao da će im čuvao im majku. I mladunci se žalili lisici i ona jednom pojuri zeca da ga uhvati i pojede, da ga kazni za to što je ređao. I juri zeca, tošu mu juri, zec povegne neki šiprag, lisica se negde zaglavi, zec sav sečan pritrči i počne da siluje lisicu. Lisica škrguče zubima, preti zecu, šta mi to radiš, a zec na to, malio, ne bi ja, nego obećao sam tvojim mladuncima.